predstava Gradskog pozorišta Jagodine opet plače, ali sad od sreće, biće premijerno izvedena u četvrtak 29. oktobra sa početkom u 20 časova ovde u Centru za kulturu Svetozar Marković u Jagodini. Pisana je po tekstu Novice Savića, biće izvedena pod rediteljskom palicom Branka Popovića, a oni su upravo danas i moji sagovornici, pa evo, gospodine Popoviću, za početak nam recite kako je bilo raditi sa ovom glumačkom postavom i na ovoj predstavi. Vi ste već do sada radili na predstavama Gradskog pozorišta Jagodina. Pa eto, kakva je bila atmosfera tokom rada na ovoj predstavi? Mogu vam reći da ja dobro poznajem ovo pozorište, da se radi o jednom dobrom pozorištu. Svi su mi manje više poznati. Radili smo i pre toga neke lepe projekte, recimo kao što je Staklena menažerija Tennessee Williamsa. Ono što karakteriše rad na ovoj predstavi jeste izuzetno zahtevan tekst, naporan rad, ali mislim da se rad isplatio zbog toga što smo dobili jednu jako zanimljivu predstavu koju će publika voliti da gleda. Znači, osim neke, ajde tako kažem, osude mentaliteta, što jeste neka osnovna teza koju Novica Savić provlači kroz sve ovaj komad, mi smo uspeli, čini mi se, da postignemo jednu zahtevnu i dobru i lepu, finu duhovitost u komadu, što nije lako postići. I mislim da smo uspeli sa ovim tekstom, odnosno sa ovom dramom, na neki način da ukažemo neke probleme savremenog društva i da možda ukažemo i na načine izlaska iz takve situacije. A to jeste svakako u tome da nam treba više ljubavi, da nam treba više saosećanja, empatije prema drugome i mislim da će ovaj ceo svet izgledati mnogo lepše. Ja bih sada ostanite tu još malo sa nama, ja bih da čujem i Bojanovo mišljenje. Bojan je jedan od glumaca ove predstavi. Bojane, za početak nam reci kako je stupiti na scenu posle duže pauze. Pa evo, to je zaista velika radost i za nas glumce, a nadam se i za publiku koja će posle duže pauze da zaista imati priliku da odgleda jednu fantastičnu predstavu. Posebno to garantuje kada je Branko u pitanju, imali smo veliku čast da radimo sa njim. Dosta toga smo i učili, što na sceni, što i nakon proba u zaista lepim pričama koje smo čuli od Branka, jako poučnim. Evo, ja u ovoj predstavi glumim jednog mladog čoveka, koji se zove Muniša i koji je, kako bih rekao, razapet između svih svojih nedaća životnih i koji ima za cilj da pobegne od svega, od svojih problema, pre svega od svog oca koji ga muči. I eto, ova predstava je pre svega ima za cilj da dobro i kvalitetno nasmeje publiku, ali pre svega i da postavi zaista mnogo pitanja na koje ćemo i mi potruditi se na sceni da damo odgovor, ali naravno i publika će sama dati odgovore na mnoga pitanja. Koliko je to vama bilo zabavno i inspirativno da radite na cijeloj ovoj predstavi, vama i celokupnoj ekipi? Svakako je bilo zaista veliko zadovoljstvo, dosta toga smo i naučili, radovali smo se svakoj probi i eto, nadam se da ćemo još dugo sarađivati, da ćemo i sa Brankom sarađivati, a i da ćemo imati priliku da igramo ovu predstavu što duže i da ona živi na radost publike i na našu radost. Hvala na ovom razgovoru, hvala i vama gospodine Popoviću, hvala. Želim vam puno sreće sa ovom predstavom. Poštovani gledalci, eto, čuli ste, da ponovimo još jednom, u četvrtak u 20 časova, 29. oktobra ovde u Centru za kulturu premijera predstave Opet plače, ali sad od sreće. Bezbednosti radi, na samom ulazu merzi temperatura, dezinfikuju se ruke, a nošenje maski je obavezno. Tako da, ljubitelji pozorišta, dobrodošli. Iz Jagodine, za Kopernikus televiziju, Dušan Miletić.